ti. Ovde se puca, brate moje, čak i kad slave, a gladna usta traže nešto hrane, bar da stave. I ja sam uspeo da provalim baš sve te glave, i odmah razlikuješ jadne i one glavne. Jer ovde majka ženi svoga sina, ali opet ne zna da li sutra može biti mirna. I ona voli nju i zna da je fina, ali zna da odlaze u grad pun heroina. Il si narkoman, il si među herojima, il si startovan, il si među kjerovima. Što si zakopčan, veruj sve to smetra njima. Bolje nek idu dole, ode nam dedovina, yeah. I svaki momak nošem vetrovima, u mom bivšem kraju završi na strekovima. Ljudi valjaju gudru i to je često klinac. Nikovi roditelji pitaju se gde to ima. A ja imam Boga i on ima mene. Hvala što mnogo toga video sam na vreme. Jer ovde svako zna i ovde svako ume, i svako ima kraj, ali neko rano umre. Ja imam snage i veru imam bolje, i volim kad drage ljude vidim da se bore. Jer ovde nema pravde, ali ima ljubištroje. Kažu da nema prave i da su sve broje. A naučnici odlaze gde je bolje, jer tamo negde preko imaće milione. Šta god smo naumili nije moglo gore. Ja ne znam gde je pakao ako nije ovde, yeah. Ovde se puca, brate moje, čak i kad slave, a gladna usta traže nešto hrane, bar da stave. I ja sam uspeo da provalim baš sve te glave, i odmah razlikuješ jadne i one glavne. Jer ovde majka ženi svoga sina, ali opet ne zna da li sutra može biti mirna. Proba, proba. I ona voli nju i zna da je fin. Pa, di ste familija? Miki Marino, poziv. Jesam promijenio ja scenu, jesam? Valjda jesam. U rukavu ima masa. Znaj da sam uvijek korak ispred. Kaj sad ona hoće, friend? A on ima mene. Kaj, evo, kurac, dela ili ne dela je, evo te. Čekaj, frende, ne mogu ja to, sam si namjestio. Pa dobro je, kaj me jebe. Nema šupičku, materi. Ovdje je burkica. Jo, gledaj sad ovo burac, čekaj. Gledaj sad sranja burac.
A buraz, ko jebem ti mater i stalku i mater. Coca-Cola Zero, lele. To sad ne mogu, a, ili mogu? Eto, malo da poveću se. Šta je batokeri? Jedan, imamo trenutno aktivan traffic stop kod sleka banke. 5957 na dužnost, pozdrav kolege. Pozdrav, Pozdrav, pozdrav. pozdrav. Ima li čega? Svega je bilo. Od muve do slona je bilo, eto. Lupa. Da. Neke pljačkice, nešto. Da, bar. Sad. Ja. 578 sa 595 u roku od pol sata jedno tri puta. Ovo je bio najbolji. A 333, a kako za posao kad netko se žele prijaviti, jel ima akademije? 578 za 333 preko web sajta se prijavljaju, ispune formular i u roku od jedan dana im se neki od narednika javi preko broja telefona vamo, ovaj, i ako prime dobit će poruku, ako ih ne prime neće dobiti poruku i to je to. Hvala. Opa, nova cupi došla na posao, nešto. Vidio sam ja jedan motor, dva lica na njemu. Čekaj, sad rekao onda, pokrili smo sve. Doći do nas. O, di ste vi kolege, to? Industrijska. Aj, će dođe mi ja. Uzmi motor, ali mi smo ti se uštekali, tako ono, bolje uzmi reo na aerodrom ili nešto, pošto nema nikog tamo. Ajde, uću aerodrom. I obavezno povezi još jednog na motoru sa osobom da vodete dva motora, obavezno. Radi kidnapa, što ja nemam, što ja nemam nijedno vozilo u garaži, what the fuck. Sve te na impoundu. 002, nikako da se ne vozite vas dvojica na motoru, znači ako idete, ako se sami ili uzmete motor i da idete s parom, s drugim motorom ili sa kolegom nekim, da se ubacite, nikako sami. Vidiš, ako hoće, ne može neko sam. Potjera, aerodrom, motorist na aerodinici zelenoj. 578, upućujem se ja. Jedan mraza. 595 se upućuju isto. Ajde, debilu, otvara i jebem ti kapiju. 559, taj sa jednom mrazom, Petković, par puta za redom. U istom modelu. Što smo ga izgledali? Jel ga imate ili ste izgledali? Dolazim bez. Ja ga trebam pojačanje. Stižem King. Stiže. Stoji tu na parkingu. Jeben ti mate. Propašću, već vidi me. Aaaa, kako umrzim to buraz. Kad odmah ima neka akcija, treba mi se zagrijat komp malo. Kod svaja buraz. Može i to. Jel neki crni auto, šta je ovo, nisam neki. Ne. Uf, ja sam malo kontrasmjer, nema veze. Uf, brate.
559 za Kinga. Renata Cetani, bilo je pucaje. 559 za Kinga. Pričali smo sad, bili na bubici nešto, brate. Pa su mi rekli da je bilo, brate, da su ih pobili ko zečevi, ovi crni, nešto je bilo neko sranje. Rene, bi još sad počeo nešto pričat na radiju, onda je stao, ali clean je, brate. Slušaj, pre dva dana kolege i ja smo isto bili na aerodromu. Pa sve u svemu dva lika sa motorima bejtaju dok jedan prodaju bušu na ražama i otvici. Sad ja kontam. Ovaj jedan... Ovo je fake bio. Da, kad njima stigne, znači obaveštenje da Murija dolazi, ovaj jedan kreće da beži da bi mi njega jurili, dok drugi koji stvarno prodaje, u stvari Blay negde najrad. To su nam radili pre neki dan, bukvalno pola sata, sam smo uvali njih trojica. Bušenim garažama je vjerovatno. Mislim, bar se tu šteku pošao. Mislim, tu bit... Buras kad dođe gaza, kad mi isturira ko pes. 59 od bušene garaže, motor, na stepenicu. Ja sam prekućam se. Pazi, pazi, ti kod ovoga, pratite ovaj G-Wagon. Ne moramo pratiti, ne moraš pratiti ništa. 58 za Marofilusa. Da, na prijem. Jel čuješ neki motor? Čujem, vrti sa voda. King Oil se žele zaposlati u PD. Koji prodaje? Se želi da posli. Jel se, jel ispuni ovu prijavu? Ja sam pet za Mariju. Pa sprati, ajde ti meni sad objasni, ja ću ga ispucati. Gdje prati, ajde. Ko prati, koga? Može info. Tu, kod biroa, frajer. Pa ne prati nas, nego mi smo njega vozili. 2 plus 1 se putio na drugu, izvinjam se što prati. Ima glas ko Petra, Boris. A, vi ste njega vodili. To malo prvi trka sa mnom, sa crnom A4-orkom. To ono će zaposliti u policiji. Frede, dok bude zeleno, ja krepam, on. Ovaj, brabusa na konta. Ovi klik uglavnom. Evo me malo napio ga. Ko puta to? To ja turiram. Kada sam motor kod mene kolega? Ugo, ali imaš na prodaj, ne? Ne. Sa pet kućem sam drugu prodaju na plaži, kako sam tu. Imamo vizualni, gotovo, crno lice. Gde. 58 upućujem se. 595 također. Ne, hreniti, ja slučem. 27 se upućam. Može, tamo, kajakuzi, levo. 559. Može opis lica. Ovo Boraz bode. Aj, ben ti mater. Može opis lica. Crno lice, beli može. Joj, ja bi te odvalio sad, gruno bi te šakom ko... Bela redenica, crno lice. 559 za Šumadinca, uključuje se alarm na auto, drugo je bušio na gradu. Sveža. Di je ovaj na motoru? Ovo nam izvan. Jebe u metu.
59 za Šumadinca, udari mi auto na parking. To je to, znači to je ne skočak sa rampe ispred. Gore ima rampe. Ima te srvnjeno. Gde? Ali ima glas kompet. Evo ga Šumadina preskočuje šarenu. S koje strane? Bre, ovu bušenu. Skočuje na drugu bušenu, ja mislim. Ama Rofilu, se jedan motor dolazi nam tu industriju, smo sad se mi vidio. E, bravo da si me sjetio, evo te GPS. Sada čeka, je strpljivo. Nemoj trčati odmah na nje. Ne, ja sam prolazio ovaj i on je bio tamo. Da preče ćemo izas. Ček, buraz, di su oni, to mi nije jasno. GTR. Izazi. Oj. Ali ide ih pun kura se namisliti. Jebat. Ali ja te moram da ovo ja sam to. Da znate, on je brz dos. Taj GTR. Sad Šumadinac moguće da i ovo bejte. To je, brate, onaj što je prošao kremenu. Bijeli GTR sa nekim šarama, treba i dvije karbete. Danas mi kad ganjam. Da, to je ovaj naš. Za... ja sam prezao Šumadinca. Ujebat, učinilo mi se sa zeleno. Majke. Neka prati GTR-a, ja dolazim motorom, a ja nek ostane tu ako je bejte. Niko ništa nije vidio. GTR je stao. Ja stavim. Graš. Bi, to je izaš. A čuje salom na garažu. Jo. Pa... aj! Crče mi komp, majke. E, imam, imam... GTR, nismo ovde. Artacija. Može li sva? 5-9, ne znam nakon čega bi mogli da ga pretržim, tako da ja sam i rekao da može da ide. To samo da ga pretražite zato što dugo nije bila prodaja. Ja sam 5, sam skundo, ja znam kolega, imamo informaciju da su dva, tačno dve crne R jedinice prijavljali kao me zvan kareni, jedan je Deda Mraz s tim na motor. O, to je ona, možda su više njih obučeni kone što smo ga zaustavili, ona je vozio zelenu R jedinicu. To ti još ti priča malo prije. 2 bejta i 1 prodaje, ili 1 bejta. Našli smo motor ugušeno i na stepenicama, kao i prošli put. Marofilu se. Vidim, vidim ovo. Bolj, ja pipa. Da, vidim. Crni R1, belo lice na motoru, prošao je Mainbank arenu, ide kao aerodrom, proti pažnje, za njim. Hajde, moja kurs. Ide kao aerodrom. Uf, sjevo su na vezu, no, op. 59 je dovim gornjim put. Donjim, ne, otpuštiti se. 5-7-8 za Morofil, se vidio sam još jedno lice koje je uzelo onaj lokalni policijski motor vam u industrijskoj bojica su skreni, evo ga, jedan se vraća tu ta i onaj crni auto. Čekam ja tu, čekam. Do ti. Ništa, znači imate RKC1 na aerodromu to ima. Ja sam se podržao dovoljno da me ne bi skonio. Ne, Boraz, nisam otišao na crveni most, jebe ne. Ne mogu ne razmišljam, brate, danas sam spao 2 sata, ako ne imam se... Nije, za... Ne, može... Evo ti je na pit. Vidim jedno lice na crnom, ja mislim da ovo je Yamaha... Marofilo se. Gdje to? Kod livade tamo. Kod arene. Info neki dalje? Ništa otiše. Kako se ja glup, brate, to lokalec. Da, da. Se da nekog višeg čina. Ovdje imamo Omkra Beli. Koji je pucao po nama, a
Lepo je, se ispričava ovde, dao nam je nešto. Kulturan fin, šta da radim se njim, da mu smanjimo. Jer jedan motor. Ako ti je dao neke dobre informacije, ako misli da su vama dobro za inspektore, smanji onda kako ti misli. Okej, okay, važi. Imamo motor, demo je. Stao je naš lokacija na aerodromu. Ne samo jedna rotacija neko pali, taj gdje ima motor. PC8 za Strukija. Strukija, jesi ti u auto ili na motoru? Motor, nema industrijski. Ajde, ajde u kamp, aj se negdje, zato što će skužit. Smej mi u kamp, aj već. PC9 juri motor u bušinu igraje. Ajde, to mene danas novo. PC8 za Morofil, s ovi se više puta motor i misle da... Da. Sam pazit u stranu. Vratam, ja leđa sa osvim slučajem. PD9 se vezu da vam izbuši. Evo zaradno. Oj, ček. Mrčina, brate, bio, nisam bio tu, taman sam došao. Brate, pobili su, PD je pobio ove bijele i neki ovaj crni od... Ne znam kako se sad zove, ne radi mi mozak, brate, spao sam dva sata danas. Kako se zove... neki je Bejto, neki crni motor, brate, mi, oni su, ovi naši, moji, bog te, ne, niš mi ne da mozak, su pobili, ubili njega i došli su crni i porokali nešto nas, ovi su se ostali uspili svaki to. Još se kako se slabo čuješ? Našla sam zeleni motor ovdje. Nego imate puno ljudi, upućeni s crno i jedan koji su to ostali Ali Filipe, malo se pojačaj su. 5-7-8 za Marvicu rekao da ima kaže, puno ima crnih lica i jedan GSF u Sky klubu, možda planiraju nešto. Aha. Našla zeleni motor u garaži, ovo je pušeno. To ne baš. Da, možda ovdje. Gdje? Gdje? Lokalno auto čovjek kukur izgleda. 8-7 se počine. Dosta to domira. Djevojka izgleda iz vozila. Evo dva, za Marljicu, ajde dođi dole, idemo. Ja sam pet za domira, gdje si? Gore, gore, iznad auto škole. Iznad auto škole, ne. Tu smo. Silazim, slazim. Ajde, čekaj. Za 333. Prima. Tu nemam je dvije ženske osobe, da li možeš ti da ih se preši da se vezeš? Ne, ona zlazi. Može. Amaro Filos, kako je stanje kod tebe? Ništa, ništa za se, često. Petra, mislim da si iz konta zašto sam otišao. Ne, sam u vozlo